Че род, бластерзовци? Стигло е вероятно и тай момент. Значи 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 81 субскрайбер. Значи ово е тренутно сад процес изселения. Значи в овој кући сам баш доста успеха и постигло. Uskoro se verovatno možemo vidjeti i po novoj kući. A ovo je sve, znači, spremno za selitbu uglavnom. Jeste ono malo sve staro i malo iskućeno i sve, ali uglavnom dosta je dobro da se i ovo malo promeni. Da ne bude... Da ne budem samo čitavog života ovde u ovom malom poklu u kojem sam dosta toga proživeo. Znači, vreme je verovatno da se i ovo najzad zameni. Da bude malo veći komfor, jeste ono da mi je malo tužno i sve, ali u isto vreme se i veselim što sam napokon steku svoje. Samo trenutak. Ovo je znači verovatno par poslednjih nedelja ili možda i poslednji mesec. Znači, ovo je verovatno moj završni snimak u ovoj kući. Znači, da se vidi. Evo, da se vidi, znači, ovo je uglavnom rastanak od ove stare kuće. Evo moja bivša soba iz koje se sada, mislim, veoma uskoro selim. Da se vidi. Ovde ne radi silice, to ne važno. Sa ove adrese se ono iseljavam. I bit ću na novijoj adresi, znači sve stvari ću preneti u novo. Evo i soba koja je nekadašnja soba, my sister, znači ovo je njena soba nekadašnja iz koje se iselila ona. Vada, to je možda i dobro. Digo sam ovaj džavo, ovaj window cover, znači to je to. Ovaj, znači, o jebote, da si jebeno. Oj bre. Popila kafu, a nije ni snela. Da. To podseća na nekog. Na tebe, a? Aha. Drži ovo. Znaš. Pa, ti je rekao. Pa znam, špionirao sam te malo. Malo sam se zezao sad ovde. Ovo će što skine s ovoga. Jer ovo više nije moja soba, nego treba, sad je, mislim, uvijek je bilo tuđe, ali dobro. Ovo ću maknuti odavde i ovo je znak. Neka on je ovde ostavio, ako im fali, ako im dobro znači. Ovaj, samo da kažem, znači u ovoj sobi sam bio kao dete, znači, i u ovoj drugoj sobi sam bio kao dete. Ja nisam siguran koliko godina, ali ovo sad će da bude uveliko prazno. Možda će ovo ostati nekih par stvarčica, da se s vremena na vrijeme podsjetim na to dobu kad sam započinio sve. Znači, što se tiče toga,
Samo sekundu, gde je ovo slepo. Znači, što se tiče toga, ljudi, to je za sada to. I verovatno ćemo se vidjeti u nekim novim klipovima. Ćao.